Da je to šta radi? Čekaj, ovdje ti je ovo, ja ne znam šta radi se. Ne, da mi evo kao nije dobro. Kaj? Ne, moja nona Mirela bi bila ljuta. Stop! Ok. Ajde. Idemo. Ajde. Ovo je njen recept. Ok. Naravno, ona to puno ljepše, profinjenije je radila. Jesi ti sigurno da se ovo tu nije zapalilo unutra? Ne. Dobro. Nisam sigurna. Sam da vidim. Marta, nemo vremena, koliko ste mi dali? 5 minuta? A ja sam sve ovo skuhala u 5 minuta. Ok, dobro. Znači, šta mi radimo zapravo? Patlidžane parmiđana. Imaš zlate žlice? Imam. Patlidžane parmiđana radimo, to je recept moje none. Dobro, a nona je od kuda? A nona je Talijanka iz Istre. E, lako tako. E. Dobro, znači patlidžane si prvo ispohala jer u 6.15. Da, u pivi. Dobro. Onda sam, to sam jučer radila. Morala sam to jučer raditi. Kaj sad, moramo priznati, ne mora sve biti tako gotovo. Kaj ti je, pa nisam ja sve moguća, ne? Dobro, htjela si biti, ona je htjela biti najbolja. Nisam htjela biti najbolja, nego moju nonicu sam htjela zadovoljiti, da to nisam spohala, da to nije dobro. Evo, nona gleda sad. Ovo. A ne, nona je na nebu. Ali nema veze, to je super, kaj. Nonica. Dobro. Mi je nona sara kontenta. Dobro. Znači, ispohala si patlidžane, stavila si unutra ove... Ovak, napravila sam šalš od pelata. Dobro. I začina nekih, dobro. Svakakvih. Kakvih? Mediteranskih? Da, bosilja, kružmarin, ono, sve kaj imaš. Onda sam, napravila sam šalš, stavila sam i peperončino i češnjak i tako. Dobro. I onda sam patlidžane spohala i onda to slažeš mocarelu, vrhnjem, šalšu i onda u redove to slažeš i gore ide parmezan i to. Dobro, to. I staviš u papričicu. I to se peče, ne, ta papričica je poslije da to sve ne bude smeđe i onda kad vi snimete moj tanjur, da on je pun boja i tak dalje, eto. A kad si ti zapravo shvatila da želiš se baviti kazalištem, onda kada si... A mislila sam kuhinjom. Ne. Kad ne gradimo moju novu karijeru. Dobro, nakon što si shvatila da si ne želiš se baviti kazalištem, si se počela baviti kuhanjem. A prije toga sam se bavila francuskim jezikom. Želim se baviti. A čekaj, sad, što želim se baviti kukarim, stavila sam mozzarella, znači slažeš u redove. Dobro. E. I onda lijepo ovako drežeš pol tog patlidžana. I staviš gore. Da. Ja sam dodala da se u pivi rade. Nadam se da to neće poremetiti, ali nekak mi je piva cool. Ne znam što će reći nona. Nona neće ništa reći. Dok je bila živa nisam smjela. No, do. Ok, dobro. Mi radi nijemo smisla za humor, tak da dobro. Sve ok. Znači, prvo si upisala prvo si išla u kazališnu grupu. Čekam. Kako je to išlo? Prvo sam pod Vande išla. Dobro. Ja sam u ZKM. Ne, u ZKM. Kalčićevu 33 Vande. A, da, ti si išla u lutkarstvo. Ako vidiš neku prekrasnu ženu koja prodaje lutke na placu, onda kupi jer ona doista od toga živi i ona je jedna predivna žena koja je odgojila jako puno glumaca i lutkara, recimo i Dario Lorenci. I Marija Kovača. I mene. Nakon te lutkarske radionice se zaljubila u kazalište. Da. I odlučila si se baviti kazalištem. Ali prije toga upisala si francuski. Parla vous français? Oui, je parle français, mais j'ai oublié. Tu voudrais, Marie? Je n'ai pas parlé depuis longtemps. Je n'ai pas parlé depuis longtemps. Ali znam, ali pas slušao, les anglons de violon de l'automne. Blesse mon cœur d'une guerre monotone. Tout suffocant et blême, cansonneur, je me souviens de Josephine, je pleure et tout d'ailleurs, tu me dis absolument, mais je ne peux pas dire. Mon poésie. C'est très joli, c'est très fantastique, c'est très. Je voudrais manger. C'est très, très. C'est très, très. Ja sam još kod te karijere, onda se počela raditi kazalište intenzivnije sa Marijom Kovačom, ili tako? Da. A Marija Kovač može zaista puno pojesti pekline hrane. Marija Kovač, da, ali Marija Kovač je vegetarijanac, što niko ne bi vjerovao, tako da za njega uvijek ide poseban meni. Da. Ali ja to radim s guštom zato što imati hrvatski brend zvan Marija Kovač u kazalište i s njim raditi već 15 godina i nijednom se ne posvađati je stvarno... Onako. To jest posvađali smo se 2 puta na 15 minuta, tako da... A i Leon Lučić zna pojesti isto. A on više brije na zdravlje. Ona, da, on je fakat onak... Kovač trpa. Zajedno smo pokrenuli. I to ne bi vjerovala krenula od Leona Lučeva. Tvornica lutaka. Pa ne baš tvornica lutaka, ali uopće da se ja ono, kuražim
baviti s tako nečim. Sa kazalištem? Da, na Zlarinu smo krenuli, ležali smo u Ljuljački i kaže Leon, pa da, ajmo napraviti... Nešto za djecu? Ajmo nešto napraviti za djecu. Ja sam nešto rekla, zdravo? Zdravo, jer smo imali zdrave puce. Ne, jer sam bavi zdravom hranom i zdravljen i zdravim životom. Nešto jako zdravo za djecu. Zapravo, želim spojiti hranu i kazalište. Ja doista vjerujem da ono, ako je nešto Božja volja, da se to mora dogoditi. Nekako, Duh Sveti, on je najveći umjetnik. Tako da, ako sam ja odlučila, ako smo mi razgovarali o tome da pokrenemo nešto na Zlarinu, ako je to bila njegova volja, to je išlo jako lagano. Mm-hmm. Evo, recimo, ja sam ti stavila plakat, ovak mali, zalijepila sam ga, možeš li za to? Ne, to griz, to je moj. Baš ne sjela. Ne, redke na sitno. Stavila si plakat? Stavila sam mali plakat na ulaz dućana i napisala sam ko želi biti glumac, nek se javi. Ja sam mislila doće nitko. Doće će ribar Šime. Pa dobar je ribar Šime, bez ti zanimljivi tako i dobri. Ali ribar Šime nije došao, nek je došao 60 klinaca. E, to te ja pitam. 60 klinaca do zadnjeg dana, ja sam samo primala. Znači, radili smo predstavu Piratima sa pokojnim Bjažićem. Uh-huh. I onda svi su trebali biti obučeni kao pirati, međutim jedna mala... Je bila obučena kao princeza. Kak znaš? Dobila je krinolinu i rekao, ja mogu nastupati u krinolinu. Pa da! Rekao, pa naravno da je problem. I to mi je super što ta djeca uvijek u tim drugim predstavama rade što god oni hoće. Vi ste slušali, račak da vidim da li mi je zgorilo. Ajde. Ali mene zanima kako je išao taj put. Nije, dobro. Ok, super. Uglavnom, kako je išao taj put od kazališta pirati sa Zlarina, dobro, na kužiš vojni mimohod? Put je bio dug i bodljiv. Ali veš kaj pa? Ali bilo je super! Znači, naređivati vojski... Ništa ja nisam naređivala vojski. Ja sam naređivala, stavite mi na ovu točku. Ali... A ti bi rekla meni i ja bi mogu reći jednu bitnu stvar. Meni se od tad život promijenio, zato što sam do tad mislila da se kreira, znaš ono, kad ti dođe. Mm-hmm. Eto, sad mi je pala inspiracija, evo sad ću ja nešto napraviti. Ali vojska te je naučila disciplini. Znači, ti si sad ove tikvice ovdje narendala jako lijepo. Da. Lijepi su poput, ja ne znam što je ljepše. Čekaj. Ovaj tanjur ili Petar Radin. Ali to je tek posteljica, kako bismo mi to danas nazvali novim hrvatskim jezikom. Posteljica, da. Dobro. I onda si stala šaše i malo ovih da. Kapari. I da, onda... Je Kotromanović rekao. E, Kotromanović. Mm-hmm. Znači, ono što sam naučila uz njih, da se ne radi iz kaosa, nego iz reda. Ja sam to tek naučila prije 3 godine. To je? Pesto. Koje sam ja miksala. Sama. Kako napraviš pesto? Ispovjedit ću se poslije što sam lagala. Ok, dok se ovo peče, možete dodati mi tortu da još to dodišem. Torta, Toni, torta. A nije torta, nego neki kolač, ali... To ću ti poslije objasniti kako da vršim ovo što mi je jako bitno. Stvara se iz reda. Čekaj, tek će izgledati. Moraš pogoditi to, čekaj. Čekaj. Orasi. Uh-huh. Čekaj, okrenut ću. Jesi to naučila vojsci? Vojsci sam A gledamo ljudi. Oh, ne. Oh, Petra! Petra. Malo, i mi pjesak, svi. Petra! Torta od, to je kolač od... Od s... Pektakulesa. Kako se zove? Od mrkve, tako, od mrkve, znala sam. Dobro, uglavnom da se vratim, tebe zanima taj mimohod. Ne znam, zato je valjda ljudima čudno da jedna lutkarica režira vojni mimohod, što je čudno. I bilo je to full meni veliki izazov i puno sam tu naučila i ono što stalno navodim, prvo što sam priznala, to mi valjda bilo najpametnije, da o tom niš ne znam. Mascarpone, putar, šećer u prahu, vanila i šećer i malo ćemo baciti naranđe i tvoja mama će uzeti taj recept. Dobro. I napravit će tako i bit će još bolje. I mi ćemo svi jesti kod nje onda. Sve domaćice mogu napraviti ovaj recept jer je izuzetno zdrav, jeftin. Dobro, mascarpone. Nisu super i ovi kolačići. To ti je kupovno. Nisu ti super, ovi su ti super. Ovi aha, ovi nuge. Od lavande. Od lavande. To sam ja rekla, da. Dobro. Kaj te zanima? O mi pričamo? O kuhanju, o meni, o mimohodu? Nakon što si skuhala taj mimohod vojni,
Dobro. Si radila Uskrs fest, na primjer, i počela si zapravo jako... A radila sam iz 100 godina Islama. I gdje god to kažem me izrežu, hoćeš ti ostaviti? Hoću. Meni je muftija bio genijalan, on je rekao da je njemu bilo najbitnije da sam ja vjernica. Zamislite kako to super, jednu ženu i katolkinju su uzeli da režira kad je dolazio kako se čita, Erdogan? Erdogan. Znaš, ja ti u HNK-u tamo sve to složim i onda ti dođe neki čovjek, jako zgodan i ovako kaže... Baš jako zgodan. Ali baš zgodan. Ono, totalno. Da sam iskoristila sve adute koje imam. Prvo plava sam, to je okej, okay, on je Turčin, ne? E, i onda ti taj frajer došao i rekao... I ono brčine. Ne, nije kao sultane to, ne. Ali su super ovi to što se punica frajeri. Da, to je to. Ne, ali ovaj ti onak, i on ti meni ovako kaže... Pomaknite to, šef policije od njega. Da, šef policije. I kaže, i ovako kaže, morate to maknuti. Ja kažem, jedino što ja moram je s vama na kavu. Znači, u principu, policajci u Turskoj su vrlo kreativni. Ja ti opet se vraćam na to da ti mene čuva Duh Sveti, da ono kad sam zeznula da mi pošalje nekog, pa i policajca. Amen. Yeah. Uglavnom što se tiče sad tog Duha Svetog i tvog auta. I drago mi je da to poštuješ. Kako si rekao, sam se autala. Da, sam se autala kao. Pa sam se autala s 3 godine. Da. Ja sam od uvijek tu, ali kaj, dobre, nikom ne namećem. Dobro, crkva je jako važan dio tvog života. Da. Ne crkva, vjera. Vjera. I crkva. Zato što kuhaš... Zakaj se smiješ? Zato što kuhaš zapravo ovoj... Svećenicima, da. E, pa... šta kuhaš svećenicima? Daj reci to, to je jako zanimljivo. Pa ne kuham toliko svećenicima koliko kuham zemljištarcima. To. Moje dragi djeci. Što oni jedu? U srednjoj školi... Petrinu hranu. Okej, okay. Ovo je trebalo biti glatko. Ali nije glatko, nego je malo grudičasto, ali to je moj novi recept. Dobro. Čekaj, dalje. Reci što te zanima. Znači, dalje što me zanima je... dalje što me užasno zanima... Užasno mi smetaš, ja sam navikla biti sama. U kuhinji. Ne smetaš mi da djela volim. To je to kršćanski bilo s ostran. Ove torci snimatelje tvoje se smiju, kad ne bi oni trebali šut. Ne, to je cijeli set, pazi, ovdje ima 300 ljudi iza kamera. Ko da s knjazom, brad. Da! Okej, okay, idemo malo isjediti te naranđe. Znači koliko naranđe? Pola litre? Ne, toliko je. Uglavnom ti nemaš vremena onda za kuhanje. Ili si ga sama stvorila, jer želiš sada imati... Ja da nemam vremena za kuhanje. Da. Ja imam jedino vremena. Mislim, uz vojni mimohod, crkvu... Uz kazalište. Ne oduzimati vremena, ništa što je tako organizirao. Ti imaš 2000 vojnika koji ti sam neke kažeš, evo ti, svi su tu. Da. To je genijalno. Ali, najviše se namučim u nezavisnoj sceni, jer ja i Kovač radimo sve. Ne, mi vozimo kombi, nosimo scenografiju, čistimo WC, peremo kostime. Sastavljamo i ove koje smo za nas napravili. Vas je troje i ja ne jedem. Ja uvijek znam za kamuflirati. Dobro. Tu sam. Kovač i ti radite predstavu u Kovaču. Kovač i ja se vraćamo prije 15 godina. Dobro. Znaš kako mi imamo Grašak na zrnu kraljevne. A Grašak na zrnu kraljevne je inače sjajna predstava za djecu gdje vas uče da je Grašak fini. Ne. Dobro. Dobro i to, ali vas uči da mali poput zrna graška mogu promijeniti cvijet. Recimo, niko se nije pitao kako se osjećalo to malo zrno graška ispod svih tih madraca. Vidiš kako se ovo lijepo dva, to je već dovoljno da ispada kod da se buči. Sjajno, kako je ovo genijalno, pogledajte ovo, remek dijelo. Sad ćeš vidjeti, ovo je fino. Fino je, sad ćemo ovo ovak. Tak, malo na rub, kužiš da ispadne konceptualno. Da, mene brinak se ti udaš da je gotovo, onda više ništa. Kak je gotovo? Pa zato što onda nećeš kuhat više meni. Evo ga. Dušo jedi. Znači, to je od Dunje. Naranđe, Dunje. Marelice, ovo Marelice. Evo ti, daj probaj, možete probaj okay. Pred kamerom, umri, ono, umri, padnju nešto. Puški. Da, ajde. Evo ti žlica, nisam mi zabavila, probaj. Dobro, znači ovo, ne, to nam ne treba. Ovo je preveliko. Daj. Okay. Ovo isto ne ide. To sam tražila. Evo ga. Čekaj, dobro. Ni papričice. Aj probaj. I možete daj dečke me da probaj. Neću, oni su na dijeti. Nisu na dijeti. Ne dam ja ništa snimateljima. Evo. Znači... Znaš kak jedeš da budeš zgodna, ovako. Aha, kroz smiješak. Ovako. Malo onako kod imam lagani moždani.
čekaj, ne? Mm. Ajde, kažem. Dakle, zgodni, morate biti zgodni i duhoviti. I koji volite dobru kuhinju. Mm. Moj broj je... Čekaj, evo, da ću i tebi malo kamermanu neimenovani. Ja ću ti to ostaviti u ovom ringu. Uh-huh. Jer će se raspast. A ja ne želim da se to raspadne. Jasno. Ali čekaj, ajde idemo probat. Kako Bog moj da? Tak je. Ajde. Sve u Božjim rukama. Sve u Božjim rukama. Slušajte, ja mi se smijem. I gledaj kaj je Bog dao. Vidio ovdje. Bravo! Pa ja ti kažem. Malo ćemo stisnuti. Snimaj brzo! Čekaj, Petra, stani! Čekaj, ti su mi tikvice! Ljudi moji, zašto se... Evo, ti moraš ostati dobar. Ti moraš ostati dobar. Moraš razgovarati s hranom. Uh-huh. Jer ja sad ovo kao imam koncept, ali zapravo izmišljam. Uh-huh. Inače, ljudi moji, tu treba točno tako izgledati, a onda staviš malo zlatne soli, što mi moja prijateljica Jasmila Žbanić u Berlinu kupila. Gle, ti staviš zlatnu sol, to je super. A gdje se prače vas dvije to? Kaj? Gdje se našo ti je? Čekaj, ide ocet od datulja. Mm-hmm. Evo ga. I dečki, brzo idete jest. Zato kaj, će se raspast, ali ide... Ne, to je za mene. E, a vidi, snimi ovo, ovak to treba izgledati. Tak. I onda kad se ohladi će to biti tortica. A sad kad ste gladni... Sad morate... ja probavam to. Ne oni, ja. Ajde, jedemo. Ti odi tamo. Ljudi, ja sam spremna. E, a najgore bi kad ovo stave gore. Ali moram, ja volim trešku. A šta? To je neka sušena gljiva, šta? Gljiva? Ne, maslina. Bože. I ona vodi gastro emisiju. Ne znam je maslinu prepoznat. Neka. Tako ja radim kazalište, niš o tom ne znam. Pa da. Radimo novu predstavu Ježevu kućicu. I Mario ti je rekao ovako. Kaj? Ja ću biti u kućici, bit ću jež, a ti se presplaći. E, Mario Kovač, koju kameru govorim da ne govorim u križ? Ja te volim, Mario Kovač, ja te volim. Mario Kovač, ja te volim. I to je tvoja supruga Žana zna. I mi se svi zajedno volimo. To je jedna ljubav. Trojedina. Je li to kršćanski? Pogledaj ovu hranu, pa to je samo je divno. Dobro. Jako fino. Pa a ja. Znaš što, ti nisi fair prea, dečka, to je mobbing, oni snimaju ti ždereš. Jed, pata. Evo da i muškarci nekada pate. Ja se slažem. I bogati plaću, i muškarci plaću. Evo. Nova predstava. Uh-huh. Mm, da. Da ćemo napraviti najavu. 3-4 sad za novu predstavu. Muškarci četiri. Plaću. Ne, tako. Lijepo. Pa ne mogu da su mi puno usta. Ajde. Mm. Zgodna si, to je bitno. Ti si preljepa. Okay. Ajmo. U kojoj kamera? Ne znam, ne veze, ja ću tam, ti tam. Možemo ovak, možemo tamo pa tamo. Ajmo. Hoćemo ko ping pong. Ajde, od njega. Tenis. 3-4 Znaš kaj? Kaj je? I muškarci plaću. A, tako je. Da. Nova predstava Petra Radin. I Danijela Stanojević. I muškarci plaću. Zar ne?